Ajde, dobro večer. Dobro večer, Olja. Zoran Kesić ovde. Ko? Pa, Kesić, voditelj one emisije koja ide posle vaše emisije. Izvolite. Jesmo u programu? Jesmo, jel? Pa nemam sad baš najjači utisak, konkretno. Meni je, recimo, eto to najjači utisak što sam posle vas. Evo dokaza da nema cenzure. Ma kakva cenzura? Mislite da tako nešto postoji? Evo, Zorane, pitam vas. E, dobroveče. Izvolite. Laku noć. Halo? Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Laku noć. Opet. Hvala vam. Dobroveče, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija čija je prethodna epizoda održana bez ikakvih incidenata, čime smo poslali najlepšu moguću sliku u etar. Hvala svim gledalcima koji su se uzdržali od lomljenja kamera, razbijanja šolje, cepanja našeg scenarija i koji su svoje negodovanje izrazili samo skandiranjem ubi, ubi, ubi Kesića, Kesić gradom neće šetati, kao i ko ne skače, taj je Kesić. Dobrodošli u 24 minuta. Prema posljednjim preciznim istraživanjima gledanosti, prošlu epizodu naše emisije gledalo je mnogo ljudi. Prema još preciznijim mojim ličnim saznanjima, velika većina tih ljudi jako su fini i strpljivi ljudi i neće im smetati da odmah na početku emisije pustimo prvi blok reklama. Evo ga ide. Hvala. Prošle nedelje Srbija je napravila najvažniji korak ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. Ne mislim na obeležavanje prvog rođendana emisije Bulevar. To je tek drugi najvažniji korak. Mislim naravno na uspešno održanu paradu ponosa. Pored predstavnika LGBT populacije, svojim prisustvom podršku su dale brojne javne ličnosti. Političari, diplomate, predstavnici vlade, ali i gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Kaže da želi da prenese jasnu poruku da je Beograd slobodan grad. Mislite li da ćemo proći bez incidenata? Ja se nadam da da. Čvrsto verujem da da. Nikome nije potrebno. Ovo se desilo pre 4 godine i ovo je prilika, kažem, da na neki način pošaljemo potpuno drugačiju i novu sliku u svet. Tokom same šetnje nije bilo nikakvih problema i nismo mogli ni da čujemo da se nešto dešava na prilazima trasi kojom se kretala parada. Mirna šetnja, vedri, nasmejani ljudi. Ovo je veliki napredak u odnosu na paradu od pre 4 godine. Naročito za osobe koje u ovom društvu čine manjinu, koje su često diskriminisane od okoline, čak i zbog upadljivog imidža, garderobe, boja koje nose, kojih se mnogi čak i plaše. Za osobe koje su ponekad i na udaru medija, iako nisu mogli da biraju kakvi će da se rode. Pogađate, govorim o huliganima. Ja razumem ljude i zahvalan sam ljudima. Kao što razumem ljude koji su želeli slobodno da šetaju, tako razumem i ljude koji se sa tim nimalo ne slažu. Zahvalan sam svim ljudima što nisu pribegavali nasilju, što nisu rušili Beograd, što nisu uništavali našu imovinu. I to je bila njihova odluka. Premijer je lepo primetio da su ljudi koji se ne slažu sa paradom ponosa odlučili da ne prave incidente. Lepo je vidjeti da sve one hiljade ljudi koji su pre 4 godine demolirali grad, sada ipak zrelije, mirnije razmišljaju. Naravno, izašlo se iz puberteta, otarasilo tog nekog dečačkog buntovništva koje smo na kraju svi prošli, završila se škola, odraslo se, našla se devojka, dobro, ne preterujmo, otkrio se Red Tube. Prosto, razum je prevladao i ti ljudi su odlučili da ne prave incidente. Bez da im je iko to direktno sugerisao. Prosto, eto, odlučili sami. I dok su ljudi koji se ne slažu sa Adamom i Stevom uživali u nedeljnom porodičnom ručku, jedini ozbiljni incident napravila je, ko bi rekao, žandarmerija.
Od svih koje su imali prilike da greškom prebiju, huligane, homoseksualce, lezbejke, pa i Čedomira Jovanovića, zašto da ne? Oni našli da biju jedinog koga baš nije pametno tući. Ovo su bile toliko pogrešne batine da je čak i ministar Stefanović morao čovek da se obrati javnosti. Kad sam pogledao snimak, prosto nisam mogao da verujem da pored brojnih drugih situacija gde su se policajci juče zaista ophodili profesionalno i korektno, da imamo jedinicu koja sebi dala za pravo, i ovde se uopšte ne radi da li je to brat Aleksandra Vučića ili nije, da bilo koga, a on je jedini koji je dobio na juče na takav način batine, i to još od policije. Aplauz. Ministar Stefanović, bravo. Konačno imamo ministra policije koji se ne libi da prizna grešku svojih podređenih, i to ne zato što je sad u pitanju Vučićev brat, i koji će svakako i u buduće, ako se ne daj Bože desi da policija prebije nekog, isto reagovati. I uopšte se ne radi o tome čiji je brat prebijen. Po prvi put se i sam osjećam sigurno i bezbedno, znajući da ako me sutra prebiju, a hoće, ministar Stefanović će sigurno sazvati konferenciju za štampu, izviniti mi se i suspendovati batinaše. Bez obzira što ja uopšte nisam Vučićev brat. Mislim, volim ga kao brata. Ali nadam se da nismo u srodstvu. Čitava protekla nedelja bila je veoma naporna za organizatore Prajda, ali i za pokret Dveri, tim pre što ni jedni ni drugi prethodnih 358 dana nisu radili. Draga braćo i sestre, ukoliko ovaj pederski režim, a pederski je zato što je već stavio gej paradu za državni projekat i najavljuje je sutra, ukoliko ne prevlada razum i ukoliko svi oni večeras odluče da na silu organizuju gej paradu protiv većinske volje građana Srbije, onda je veoma važno da podržimo ono što su predložili mnogi porodični ljudi Srbije, koji su dali predlog Srpskoj pravoslavnoj crkvi da se sutra, nakon održavanja te sramne manifestacije, napravi velika svenarodna litija u slavu svetinje ljudskog života, braka i rađanja, koja će proći centralnim beogradskim učistama i očistiti ih od smrada. Čekajte, pa ako posle pederbala istom trasom prođe i taj dverbal i magijski čiribu čiriba očisti taj prostor, pa čemu onda ovolika ostrašćenost protiv parade? Šta, prošetaju geovi, posle prošetaju ovi dverovi i nikom ništa? Ako bi malo počeli poslovno da razmišljaju, pa da uvežu dve priredbe na benefit jednima i drugima, da to postane večiti derbi naše društveno-političke scene. Jer svi dobro znamo da bez jake parade nema jakih Dveri. I ko će sada, dragi gledaoče, biti pametan pa da presudi šta je starije, gej kokoška ili Dveri jaje? Da. Najveseliji na Paradi ponosa bili su članovi jedne male stranke koji ranije, nažalost, nisu mogli da prisustvuju Prajdu. Naime, stranka koja je prethodnih godina bila na vlasti nije bila sposobna da obezbedi ovaj događaj. Pogađate, govorimo o veselim članovima Demokratske stranke. Pa jesu, da očekivanja su bila da će biti sve bezbedno i da će biti sve u redu. Mislim da je država danas postupila kako treba, obezbeđenje je upravo onako kako treba da bude za događaj velikog rizika. Gospodine Krstiću, sad ste videli kako može, pa ako opet nekada budete imali priliku da nekoga savjetujete da se malo našali, prenesite mu svoje zapažanja. I ja zato sam ovde, zato što smatram da kad je neko manjina, onda je najveća vrhunska odgovornost da svi budemo uz tu manjinu, a pogotovo ako ta manjina jeste ugrožena. A gospodin Stefanović, kao član Demokratske stranke, u posljednje vreme svakako vrlo dobro zna kako izgleda biti manjina. Opšte je poznato da se većina građana Srbije u sve razume i da bi svako od njih mogao da bude fudbalski selektor ili, zašto da ne, predsjednik države. Logično, nameće se pitanje u šta se onda sve razume prvi među nama. Sudeći po govoru Tomislava Nikolića na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, čini se da zaista imamo predsjednika kakvog zaslužujemo. Naime, on je za temu svog izlaganja izabrao
Sve. Govorit ću, mada sam već govorio o klimatskim promenama, govorit ću o narastajućem terorizmu koji je postao brutalan, koji preti da ugrozi čovečanstvo, govorit ću o ekonomskoj krizi u Srbiji koja nas je zahvatila ne samo našom krivicom, već i zato što su nas drugi doveli u takvu situaciju. Naravno, borbi protiv ebole koje možda ne posvećujemo mi u Evropi dovoljno pažnje, mislimo da je daleko, danas u svetu više ništa nije daleko. Šta? Samo to malo o klimi, terorizmu, ekonomskoj krizi i borbi protiv ebole. A gde je mir u svetu? Gde su šume Amazona? Gde je kloniranje? Gde je iskorenjivanje gladi? Gde je kolonizacija Marsa? Gde je ono što se novi iPhone savija? Gde su pokojni rimski imperatori? A, pardon, o tome govori u Njujorku. Možda drugi imaju more na koje privlače turiste. Maybe others have seas to which they attract tourists. A mi imamo istoriju. We though have history. 18 rimskih imperatora rođeno na tlu današnje Srbije. Zato što je mesto na kome smo se mi Srbi nastanili najljepše na svetu. Because the place where which we Serbs settled is the most beautiful in the world. I rađa najlepše i najbolje ljude na svetu. And also the most beautiful and the best people in the world. Pa ih posle rasejemo svuda po svetu. And also da širimo lepotu i dobrotu. Uf, ovo je baš utešna informacija za ljude koji žele da idu na more. Čujte, džaba Hrvatskoj sva ona ostrva na Jadranu. Džaba joj Istra i Dalmacija. Jel imaju oni 18 pokojnih rimskih imperatora? A nemaju. Koliko je mama i tata rimskih imperatora pravilo imperatorčiće na lijepoj njihovoj obali, a koliko na livadama i šumarcima naše plodne Srbijice majke naše? Čujte, draži mi je jedan pokojni rimski imperator rođen na našoj teritoriji nego ceo Hvar, Brač, Pelješac i Cres zajedno. Pa tako? Pa nije. Kao što vidimo, gospodin Nikolić jeste dobar analitičar, pa gotovo svega. Ali mi imamo i mlađeg i lepšeg. Dame i gospodo, ponovo u 24 minuta, legendarni novinar Miša Vasić. Hvala, hvala. Ne preterujmo. Ne preterujmo sa ovacijama. Za legendarni novinar ili mlađi i lepši? Mlađi i lepši rad je. Dobro. Mišo, parada ponosa, porodična šetnja. Da li ste učestvovali na nekom od ovih lepih druženja? Ja se užasavam masovnih skupova, to ne sam se naučio još negde od 90. godine. Dobro. Tako da, to radije gledam preko, kako da vam kažem, lokalne radioveze i televizije i ostalo. Dobro. Kako to da je parada sada mogla da se obezbedi, a ranije, eto, nije mogla da se obezbedi? To se zove politička volja. A da. Politička volja, kad nešto hoćemo, onda hoćemo, a kad nešto nećemo, onda nećemo. I to je vrlo jasno i ne vidimo zašto se pravi problem od toga. Dobro. A kako to da je sad baš došlo do te političke volje? Pa ja mislim da je do političke volje došlo pre svega zbog toga da bi gospodin Aleksandar Vučić, naš prvi ministar, objasnio ljudima da kad ja kažem može, onda može. Pa koliko god se ja prenemagao umeđu vremenu, a to prenemaganje je meni bilo najzanimljivije od svega. S jedne strane, on zna da ogromna većina građana Srbije to ne podržava. Ja ne znam da li ih je pitao. Onda pravda, prvo pravda pripadnike žandarmerije da eto jadni moraju da postupaju protiv svojih uverenja, kao da ih je pitao koje su njihove uverenje. Pa onda kad ovi postupe protiv svojih uverenja, pa umlate nekog od batina, što je pak jedno pitanje koje ostaje otvoreno, onda kaže ovako, ja sram ih bilo, oni su njega tukli zato što je Vučić. Pa sad, mislim, ja se u tome jako teško snalazim, moram da kažem. Pomenuli smo malo pre da su svi ovi ljudi, kako i sam gospodin Vučić pomenuo, koji se ne slažu sa paradom, odlučili da tog dana ne prave incidente. Da li su zaista oni sazreli u tom smislu? Ja mislim da je to pitanje ono sazrevanja svesti, tako je to gospodin Vučić objasnio. Znači, on se zahvalio tim nekim desetinama hiljada Beograđana, kako je rekao, za koje on pozitivno zna da bi bili izašli i razbili nas ono sve koga. I hvala im što nisu. I hvala im što nisu izašli, evo ja im se ovom prilikom zahvaljujem. Molim vas, aplauz što nisu izašli, da prebio sve. Mišo, dok ste u mladosti bili policajac, da li ste vi nekada greškom pretukli nečijeg brata? U moje vreme braća su išla ulicom potpuno normalno, bez ičije pratnje i nisu se, kako da vam kažem, je li to zabranjeno, kurili.
Svaki brat je išao svojim putem, nikoga nije dirao. Tražiš mu ličnu kartu, on ti da, mislim, nije problem uopšte. Imao sam jedan drugi slučaj koji je puno zanimljiviji i ilustrativan. Negde u leto 98. godine bude zabranjeno skretanje iz Brankove ulice levo u Carice Milice gore. I naravno, to je bio tadašnji dobar običaj, postave se obraćajica, to sam slučajno bio ja, da taj promet reguliše dok se ljudi ne nauče da gledaju u znak. Jednog dana ja tako stojim tu, regulišem taj saobraćaj. Evo jedan Volkswagen Buba, tamno-zelene boje, četvorocifrene table, 20 nešto, zaboravio sam tačno. Dao levi migavac, hoće da skrene. Stao pored mene, ja kažem čoveku, rekao građanine, tako smo se oslovljavali, zabranjeno ima znak, budete ljubazni da stavite ravno za tunel ili za Terazije. On me gleda i pita me ovako, vi znate ko sam ja? Ja kažem, znam, vi ste Branko Pešić, gradonačelnik Beograda. I on meni kaže ovako, nećete me pustiti. Ja kažem, neću vas pustim. Rekao, vi možete na vlastiti rizik da skrenete, pa ako neko od onih koji dolaze iz tunela vas udari, to je ovako vaš problem, ali ja ću vas svakako da pišem prekršajno. Čovjek pruži levu ruku kroz prozor, potepše me po ruci i kaže, tako mladić. Takvi su nekad bili policajci. Ode, ravno, ne, takvi su nekad bili političari. A političari. Bravo. Mišu, čuli smo da će biti valjda nekog okupljanja opozicije. Pa da li je možda to ovo što smo videli na Prajdu? Ovih par fotki i jedan selfi. Ja se plašim da će morati se malo više potruditi od toga. Mišo, hvala vam. Naravno o klimi, terorizmu, ekonomskoj krizi, eboli i naravno pokojnim rimskim imperatorima sledeći put. Ima ko će o tome da misli. A uzgred budi rečeno, poslednji pokojni rimski imperator, ovaj Konstantin, je poznat po tome što je poklao pola familije, a prešao je u hrišćanstvo pred smrt da bi mu se oprostili gresi. Tako da ja ne bih mnogo na te rimske imperatore. Budala! Miša Vasić, dame i gospodo! Hvala vam. U nastavku emisije gledat ćete Zašto je dobra marihuana? Mislim, ja znam, ali saznajte i vi! Sukob Jovičić-Ružić ili kako je podguzna muva upala u koaksijalni kabel? Pred oprošteni koncert legendarnih novih fosila, Sanja Doležal, uživo u našem studiju, ali pre toga... Možda drugi imaju dobre fore kojima privlače gledalce, ali mi imamo 18 reklama rođenih ovde na teritoriji Srbije. Evo ih ovde. Koliko vam se puta desilo da vam u sred noći treba, a ne možete da nađete? Zovete logično prvo Šoneta. Nedostupan. Crni, prošlog meseca pao. Mile Kjer prestao. Đole žuti, ima samo belo. I? Vašim problemima uskoro može doći kraj. U Beogradu je prošle nedelje održana tribina o legalizaciji upotrebe marihuane u medicinske svrhe. Mada, svi znamo šta to znači. Medicinske svrhe. Tribina, kao što vidite, samo što nije počela. Eno ga, Paolo Coelho! Alhemičar! Lažni Paolo Coelho neočekivano se pojavio na tribini, a pravi ministar zdravlja Zlatibor Lončar, iako najavljen, očekivano se nije pojavio. Umesto njega intervjuisali smo državnog sekretara u Ministarstvu zdravlja, gospodina Ferenca Vicka. Danas govorimo o medicinskoj marihuani, ali da svi znamo o čemu se ovde radi. Pa ovde baš znamo o čemu se radi, znači treba jasno razdvojiti te dve stvari, ovde se ne radi o nikakvoj legalizaciji, nego ovde kako i moto lekalizacija, znači upotreba kanabisa u medicinske svrhe. Da li posle ovoga očekujete porast oboljenja koja se leče marihuanom? Nikako. Ono što je ovde najbitnije to je da se, ako se legalizuje medicinska svrha korištena marihuana, da se sprovode i dobra kontrola koja se inače radi za sve lekove, a naročito za opioide. Gde će se tačno proizvoditi marihuana za medicinske svrhe? Mislim, imate li tačnu adresu da zapišem? Ne, to ne imamo. Mislim da to i nije Ministarstvo zdravlja, ne treba da određuje, to ćemo...
Da li bi eventualna legalizacija marihuane i u te rekreativne svrhe doprinela procvatu srpske privrede i zašto da ne turizma? To je sad pitanje koje je sasvim drugo. Amsterdam. I tiče se, može biti Amsterdam, ali ja mislim da Srbija neće poći tim putem i da će zaista marihuana ostati u medicinske svrhe legalizovane. Da li ovo znači da će marihuana sada moći da se kupi i posle 22 časa? Mislim da neće moći opšte da se kupi, ali će moći da se koristi za one koje u medicinske svrhe u bolnicama i sa određenim dijagnozama. Da li se možda planira uvođenje medicinske marihuane i na sednicama vlade? Čini se da bi mnogima dobro došla. U to neću da zalazim da li bi im koristila, ja se uzdam u naše zdravo shvatanje i pronicljivost da nam to neće trebati u ovom slučaju. Koji bi ministar, po vašem mišljenju, se prvi založio za uvođenje marihuane? Jel da je Tasovac? Ne želim vam odgovoriti, ali za ovu drugu legalizaciju bi trebalo ministarstvo i ministar Lončar, naravno. Jel ministar Lončar koristi? Koristit će možda u zdravstvene svrhe, u ministarstvu, da jednostavno da se bavi tom problematikom i da ne bežimo od neke fobizacije ili straha od neke druge legalizacije. I na kraju, da li vi možda imate nešto ovaj... Mislim... Što se tiče marihuane, ja sam jedan od ljudi koji su radili u onkologiji, koji zaista mogu da uvide koliko u nekim situacijama zaista može da pomogne kao medicinsko sredstvo, s obzirom da ima mnogo manje nuspojava u odnosu na druge opioide. Ne, mislio sam da... Hvala vam na razgovoru. Čini se da bi koji dim lekovite travke dobro došao i pojedinima u Skupštini, koji su ovih dana veoma nervozni, veoma napeti, i to zamislite zbog utiska nedelje. Zbog jedne izjave vezane za neemitovanje ove emisije, zavadili su se, verovali ili ne, jedan socijalista i jedan naprednjak. Šta sve čovjek neće da doživi? Obuzima me utisak da s protokom vremena promena svesti i mentaliteta poprima obrise duha doba, kada su vlažili koaksijalni kablovi, ali iskreno se nadam da me utisak vara. Da prevedemo. Ružić na jedan pomalo uvijen, ali elokventan način, insinuira da vlast sprovodi medijsku cenzuru. Na ovu optužbu Ružića reaguje Jovičić. Dok su okoreli kriminalci Ivica Dačić i Branko Ružić u vladi, uveren sam da Srbiji nema nikakvog napretka. Ružić kao poznata tajkunska ulizica i podguzna muva Dragana Đurića, Miroslava Miškovića i ostali, i njegov šef Ivica Dačić, dok se nalaze u vlast, uveren sam da Srbija neće lako napredovati ili će napredovati kao sa tegovima na nogama. Podguzna muva. Podguzna. Odakle mi ovo zvuči poznato? Kao da sam već negde čuo tu frazu. Ili sam možda samo pomešao sa smežuranim kengurovim udom, ili onim pederskim ispretkom, ili možda mafijaškom pudlicom. Da, bit će da sam samo pomešao. Nego, ko je uopšte ovo drugo govorio, stao mi mozak? Nebitno. Dok je predsjednik socijalista Ivica Dačić naredio svojima da ovim povodom ne daju izjave, verovatno po principu šta je bilo, bilo je, ostanimo barem dobri prijatelji u vladi, predsjednik naprednjaka Aleksandar Vučić izjavljuje: to su njihovi lični stavovi. Ja obavljam posao i ne volim da se bavim partijskim pitanjima, a vlada dobro radi. Dakle, mladi Jovičić je iskazao lični stav i grubo napao koalicionog partnera svoje stranke. Bez da mu je to iko direktno sugerisao. Prosto, eto, odlučio Jovičić sam. Pušta mi sad i ovo nešto poznato. Mora da donem medicinske od malo pre. Najpopularnija pop grupa u Jugoslaviji zna se koja je, Novi Fosili. Kucno je čas da se svuda rado viđeni i slušani bend oprosti od svoje verne publike. Nemojte da plačete, gospođo. Možda ih nagovorimo da naprave još 2-3 oproštene turneje. Naša draga gošća večeras je Sanja Doležal! Dobro večer. Dobro večer. Pa evo, Sanja, u subotu 25. oktobra u Sava centru, Novi Fosili posljednji put nastupaju pred beogradskom publikom. Pa šta, već smo vam dosadili?
Ne, mi smo možda vama dosadili šalu na stranu. Već po zakonu nakon 45 godina ljudi idu u penziju, pa mislim da je došlo vrijeme da Fosilijevo, dok smo još u snazi, kažemo, ono, damo svoj maksimum i maknemo se s koncerta. Zašto ne nastavite? Oprošteno a turnaju. Samo izbacite ono novi. Onda možete još 30 godina. Dobra ideja. Ne znam zašto se mi toga nismo sjetili. Ok, dakle, 25. oktobra je u Sava centru u Beogradu, ali u Novom Sadu je kad? 22. novembra je u Spensu u Novom Sadu, što me posebno veseli sve nas jer nismo bili 27 godina u Novom Sadu. Biće lijepo. Ovo je samo početak te oproštene turneje koja obuhvata puno gradova širom Jugoslavije. Tako, dakle, i trajaće do 2028. Pa to sam htio da kažem, vi kad se opraštate, vi nikako da odete. To baš traje kod vas. Nekako sad smo počeli, a ko zna kad će završiti. Planiramo sljedeće godine, krajem godine u Zagrebu napraviti taj veliki završni koncert i onda otići svako na svoju stranu. Gospođo, ali ako se jako trudite, možda me nagovorite. Da, to je, hvala. Gospođa koja stalno plače iz nekog razloga. Da. Ma, koliko emisije. Sanja, ajde sada priznajte ipak da je ta vaša oproštena turneja pod nazivom Ljubav koja nema kraj ipak samo jedan marketinški trik. Priznajem. I da ćete nam svirati i pevati još dugo. Priznajem. Je li tako? Mislim, nema kraj. Ja sam shvatio tih reči, znači bit će još. Ljubav koja nema kraj. Mi smo se ovo ljeto intenzivno, inače se privatno često družimo i ovo ljeto smo nekako puno često roštiljali i onda smo se dogovorili da evo, mislim da bi bilo vrijeme zaista dok nas ne iznesu Sabine, dok još možemo ovako se pokazati u punom sjaju da se oprostimo i da kažemo hvala našoj publici koja nas je trpila sve ove godine. A ne, to će svakako biti i lep i emotivan moment. Sigurno. U Sava centru i radujemo se tom događaju, ali ajde sada da se podsjetimo malo tih čuvenih neprolaznih hitova Novih Fosila. Pesmu Kokolo, recimo, pevala je bukvalno cijela Jugoslavija. Ivanović u potpuno si u pravu, to je bio zaista veliki, tako da, ispričavam se Kesiću. Pjesma Kokolo je bila nezaboravna. Kako ono ide, Kokolo? To je magazin, jel? Dobro, putujem, putujem. I piši, piši mi. Sve bi seke, sve bi seke, kako ste ono... Kesića. Da. Da li vam je, Sanja, žao što niste pevali u magazinu i zašto? Nije. Pa najviše mi je nekako žao možda zbog tih mornara, ali je to prošlo doba i nema veze. Da. Moj Saša, ono, moj Saša, to su Novi Fosili. Moja Milena i dobra stara Milena. Naravno, nedavno ste otkrili da ste čuvenu pesmu Moj Saša na jednom koncertu posvetili jednom Beograđaninu. E sad, da li je taj misterijni Saša možda izvesni Aca, Aleksandar? Je. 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 Da, nedavno, prije nekakvih 28 godina sam na jednom koncertu ovdje u Beogradu rekla da postoji na Zvezdari jedan Saša koji je dio mog djetinjstva. I evo, iako je ta pjesma napisana puno prije nego što sam ja došla u bend, i dan danas rado kad ju pjevam, mislim na Sašu iz rane, rane mladosti. I ja često mislim na Aleksandra. O, moja Sanja, da si malo manja, da si malo niža, bila bi mi bliža. Da li je ovaj diskriminišući tekst usmeren protiv velikih, krupnih, debelih žena ili protiv malih, patuljastih muškaraca? Ovo drugo. Kako, šta je bilo drugo? B. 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 Mali točano, patuljasti. Mali patuljasti muškarci, da. Da. U istoj pesmi, dakle, pratići vokali pevaju vari, vari, va. Vari, vari, va. Da li ste vi bili ispred svog vremena kada je u pitanju legalizovanje marihuane u medicinske svrhe? O čemu se tek sad razmišlja? Pa nismo mislili na tu vrstu variva. Mislili smo na grah i na čušpe. Variva. Varivo. Variva. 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 Tako da ovi mladi samo misle na ove opojene lake droge. Mi ne, mi smo mislili na čvrsta i prava domaća variva. Tad nije bilo toga. Variva. Sanja, šta ćete raditi sada kada se, ajde kao da sam vam poverovao, oprostite od nastupa sa Novim Fosilima? Maštam o jednoj prekrasnoj televizijskoj emisiji 24 minuta, evo, da zasjednem za ovaj stol i da dam sve od sebe. Pa mislim da bi publika bila oduševljena. Samo da me ne gleda više.
Ne znam, možda. Pomenuli ste televiziju, vaš talk show vrlo originalnog imena Sanja. Bio je jako rado gledan u Hrvatskoj i znam da ste uživali radeći ovaj talk show. Kako su vam sećanja na tu emisiju? Najljepša, dobra ekipa, sve se nekako dobro pogodilo, dobar honorar. Lijepe emisije su bile i mislim da i vaša publika zna, gledali su i ovdje. Ako nisu, evo jednog inserta koji će najljepše ilustrovati kako ste se i vi lepo provodili na tim snimanjima. U današnjoj emisiji o smijehu pričam sa glazbenikom koji je sam sebe prozvao. Krmkom! Ok! Kako si usmislio svoj imidž? Kako? Imidž! Sanja, ne znam tačno šta je bilo toliko smešno. Kad se neko krene baviti javnim poslom i zove se Krmak. Grozno. Dobro, došli u 24 minuta. Ja sam Zoran Krmak. Da. Ovaj, strašno. Pa eto, ovaj... Ima maramice koja malo papira ili ne? Nemamo sad maramice, ali blizu smo kraju. Uvijek nasmejana, vedra, pogledajte, zrači pozitivnom energijom. Njene oči se smeju, ona plače i smeje se. Isto vremeno. Asocijacija jasna, Sanja. Koji je vaš recept za životnu nasmejanost, a da nije medicinska marihuana? Pa postoje i druge droge, recimo crno vino je izvanredno. Ovoga, ne znam, vjerojatno je to stvar karaktera. Ono, volim reći da sam životni optimist. Sanja, hvala vam od srca i vidimo se u Sava centru 25. oktobra. Tako. Nadam se da smo moja ekipa i ja zaslužili pregršt karata. Sigurno jedan buketić karata, ali u backstage-u. Dame i gospodo, Sanja Dolažel. Bilo je ovo sve za večeras, gledajte nas i sljedeće nedelje. Kao što ste već imali priliku da čujete, Srbija će ponovo učestvovati na Eurosongu. Znamo ko je slavio ovih dana. Živjeli!